Dobar dan, dobar dan, dobrodošli na još jedan vikend na K1 televiziji. U nastavku ovog vikenda dešava se nešto što se zove, ako progovorim, moje ime je Goca Tržan. Hvala vam puno, dame, i samo jednog momka imamo danas. Danas i ti najuporniji. Hvala vam puno što ste ovde sa mnom. Hvala vama puno što gledate emisiju, što šaljete pohvale, pokude, zahteve, ideje za teme za naredne emisije. Ono što ću naglasiti još jednom jeste da smo na nivou uređivačke politike K1 televizije doneli odluku da ćemo se do kraja ove sezone, bar što se moje emisije tiče, baviti roditeljstvom, vaspitanjem, osnaživanjem dece, roditelja, osvešćivanjem kolektivne svesti o tome koliko smo važni jedni drugima, koliko je važno lepo vaspitanje. A danas u tom kontekstu pričamo o sportu. Zašto je sport uopšte važan, ne samo za nas, da budemo mršavi, da nam malo više stoji guza nego inače, zašto je bavljanje sportom važno za decu? Šta će deca naučiti iz bavljanja sportom? Kako izabrati pravi sport za svoje dete, odnosno treba li vi da izaberete sport za svoje dete ili dete treba da bira sport za sebe? Kako izabrati pravog trenera? Kako se suzdržati da kad vidite da vaše dete ne radi nešto kako treba ili radi mnogo dobro kako treba, da ne sugerišete treneru, da ne silazite do trenera, da mu objašnjavate kako se stvari rade. To mnogi roditelji rade iz velike ljubavi prema svojoj deci. I u tom smislu moj današnji prvi sagovornik je Ivan Čurović. Dođi, Ivke. Ivan Čurović je pre svega moj kućni prijatelj. Dođi, Ivke. Mi se grlimo ovde u ovoj emisiji. Hvala ti puno što si došao. Hvala puno. Ivane, ti si master, diplom, profesor fizičkog vaspitanja. Diplomirani profesor fizičkog vaspitanja, da. Dovoljno tako reći, da. Ovde si pre svega da pričaš o tome, zašto se pomeri od mene? Stani ovde, ti smetam ja nešto, da se bojiš? Pomalo. Inače, kad dođe kod mene, kad kuvam, onda me se ne boji ni malo, nego počisti sve što ima. Toga se boji, da će biti priča o tome. Ali ti radiš za jedan inostrani... Da, ja sam predavač na Fakultetu sporta i zdravstvenih nauka za Univerzitet Central Lancashire iz Velike Britanije. S kakvim se ja momcima i devojkama družim. Sedim ti u prvom klupu. Ti si se bavio futbolom kao klinac. Da, jes. I se i dalje baviš futbolom, samo rekreativno. Samo rekreativno, da. Samo rekreativno. Da, dva puta ima nekada. Inače, kaže ovaj tvoj rođeni brat Čure, Igor, koji će malo kasnije dođe da si jedan od najtalentovanijih futbolera koje on poznaje, ali vaša porodična situacija u tom trenutku vam nije dala mogućnost da te neko gurne, da ti da mogućnost da se bolje vidiš. Pa, ne znam, iskreno. Možda misliš da nije objektivan. Pa da, mislim, u porodici sam verovatno najbolji fudbaler. Od nas dvojice. Fantastičan fudbaler. Fenomenalan i sjajan sportista. Svi mi imamo, tako kada se ne uspe u tom nekom profesionalnom sportu, razni su razlozi. Može, mislim, XY razloga je za neuspeh svakog pojedinca i sad može se tražiti razlozi u nekim spojašnjim faktorima, ali u principu očigledno da nisam bio baš taj takav materijal da mogu da izguram kad je trebalo najviše da se bude uporan. Nisi imao tatu menadžera. I to. Dobro. Nije te zapazio neki krimi Jimmy menadžer da te gurne tamo gde treba da se guraju deca koja su talentovana, ali tako? Pa, ajde da kažemo. Da kažemo da je to pite. E, dobro. Ti si neko ko je završio fakultet, ko se obrazovao na polju fizičkog vaspitanja. Međutim, svo to obrazovanje kada makneš na stranu, šta je najvažnija lekcija koju ti je sport dao? E sad, da ne filozofiram previše, ali mislim da posebno timski sport reflektuje otprilike i život sam po sebi. Zato što kroz neku vrstu socijalizacije i učenja kako da se prilagodiš određenoj sredini i timu, na koji način da sarađuješ svojim saigračima, kako da se ponašaš kada doživiš poraz, kako se ponašaš kada doživiš pobedu. Dosta tu ima nekih paralela koji mogu da se povuku i pre svega me naučio kako da prihvatim poraz, kako da se ponesem mnogo visoko u pobedi, da ne smatram da mi samopouzdanje nikada ne pređe tu granicu nadmenosti, recimo, jer i to postoji kao opcija. Kada igrate za neki dobar klub mladi, ovamo u svojoj školi, dosta možda dobiješ na popularnosti zbog toga što si možda nešto posebno u fudbalu, ako igraš recimo za Partizan, Zvezdu i tako dalje. Međutim, to vrlo lako može se odbije u glavu i tako da
jedan čitav niz faktora koji mogu da se savladaju i nauče u sportu, vrlo lako mogu da se prenesu posle i na život i da se primeni i u nekom životu. Mislim, to mi je mnogo pomoglo i u poslu i u raznim nekim firmama, kompanijama, društvima gde sam da kasnije bio. Da kažem, te lekcije koje sam naučio sam primenjivao i ovam. Ivane, kada pričamo o sportu, sport je i fitness, ali sport je i judo, i skijanje, i razno... Da si sve sportove manje više probao, pa morao si na fakultetu, ali tako? Jesam na fakultetu, ali ja nisam dobar primer za to kako treba dete da se razvija, pošto ja sam već od 6. godine bio upućen na fudbal, ja sam samo onako bio tvrdoglav, samo fudbal sam volio, samo to sam želeo da igram, ništa drugo. Imali smo malo težu situaciju u porodici u to vreme gde je majka morala da radi dva posla, nije mogla baš da se poseti toliko u tom nekom sporednom, ajde kažem. U tom momentu je to sve delovalo sporedno. Ko će sad ide da upisuje dete, to su one 90. godine kada je trebalo zaraditi za leba. Međutim, ja sam se sam upisao u GSP Polet tamo na Dorćolu, krenuo polako te svoje prve fudbalske korake i od tada sve do fakulteta nisam se bavio drugim sportima. Ja sam bukvalno samo fudbal igrao. Dobro, to si želeo, to si voleo, našao si sebe odmah. Jeste, našao sam, ali tek kasnije kad sam ušao u to obrazovanje, visoko obrazovanje i malo učio o motoričkim sposobnostima, na koji način se razvijaju, shvatio sam da u stvari i na divka sam došao kasnije, shvatio sam da sam u principu za sebe sam uvijek smatrao da sam nekako fizički sposoban, ali te kasnije shvatiš koliko si u stvari izgubio tim sezitivnim periodima odrastanja kad je trebalo raditi na nekim određenim drugačijim obrascima kretanja, možda plivati, probati atletiku, skočiti ovamo, da ne samo konstantno isti sport da se radi. Evo tu sam već onda shvatio da moram da nadoknađujem i kasnije sam, da kažem, uspeo da se izvučem, po znacima navoda. U čemu je razlika, pošto si praktično u engleskom sistemu obrazovanja, u čemu je razlika u njihovom pristupu sportu i našem? Jer nekako imam utisak, znaš, da u našem pristupu sportu, naročito kad to vodiš dete na trening, da roditelji vrlo vole da budu veći autoriteti od trenera, da vrlo vole da projektuju budućnost svog deteta na vrhunskog, na ono, ako trener je tenis, bit će Đoković, ili ako je fudbaler, onda najmanje Ronaldo i tako. Da li se tamo dozvoljava roditeljima da imaju takav uticaj ili se oni ipak drže na jednoj bezbednoj udaljenosti u smislu podrške, to je dovoljno, a naš je kada dođe ovde na trening? Iskreno, ne znam odgovor na ovo pitanje, ono kao fiksni. Mogu da kažem da sam imao iskustva da prisustvujem ragbi utakmici juniora u Britaniji, u Prestonu baš. To je moj univerzitet i nešto učestvovao u toj organizaciji. I vidio sam kako se ponašaju roditelji. I ne bih rekao da je neka spektakularna razlika. Ne, a? Viš, kad to tvoje dete igra, uglavnom imaju oni te komentare, dobacuju. Ma dobro, to što imaju komentare, ali smeju priđu treneru i da mu govore, slušaj bre, ubaci mogu, već ti reši problem. Na to misli. To ne. A znaš kako to kod nas ono izgleda, kad dođe, slušaj, moje dete mora da igra sad ovo, znaš što mu je važno i tako dalje. Ne. To je, sport je na nekom svemirskom nivou poređen s Srbijom. Pa na to, o tome pričamo. Jeste, ne. To je, zna se ko radi svoj posao. Mislim, kad bih krenuo da pričam o paraleli između toga kako je taj sport za mlade organizovan u Velikoj Britaniji, odnosno Srbiji, vjerojatno bih kako je? Previše Evo, uzeo. Ajde daj nekih o najkraćem u čemu je razlika. Pre svega tamo još od srednje škole pa sve do fakulteta na univerzitetskom nivou sportska takmičenja se organizuju na taj način da je svako dete uključeno u taj proces. Dakle, recimo, uzmemo za primjer univerzitet, fakultete, nebitno koji fakultet, neki tehnički fakultet, recimo, u odnosu na pokrajine, recimo Lancashire pokrajina, organizuje se lige gde se takmiče fakulteti jedni protiv drugih, ali to nije samo liga gde imate prvi tim fakulteta koji se takmiče protiv prvog tima drugog fakulteta, nego svaki fakultet prijavljuje 3-4 tima u istom sportu, znači oni koji nisu možda najbolji, da, među najveštijima, dobit će priliku da se takmiče i čak na tim utakmicama dolaze pune tribine, fakulteti podržavaju, bukvalno, nema tu treći tim, četvrti tim, sve je to tim jednog fakulteta koji je podržan od strane ostalih kolega, prijatelja. Dobro, objektivno oni su, mislim, bogatija zemlja, pa kao tu se više ulaže i u obrazovanje, a i u sport, jel? Jel to ipak povezano samo sa financijama, odnosno sa finansijskom moći jedne države, ili ima tu malo i do vaspitanja i do kulture?
Pa ima svega, ja bih rekao. Ja bih rekao da ima svega. Ima naravno i do financija, s obzirom da mislim tamo ne fale ni tereni za fudbal i veliki za ragbi, za kriket, za košarku, mislim svašta, bukvalno mačevanje. Ja sam na univerzitetu u ovoj toj hali velikoj na 4 sprata imaju mačevanje, imaju plesove. Ne, si probao da se mačuješ? Nisam, samo sam gledao sa bendom. To bi volao da probam, sve ono. Razumem. Ajde, pa nisi imao izazov, ja bih probala. Pa ja sam tamo kad sam gledao sve te sportove koji imaju priliku da rade, samo sam se iznenađivao, tako izrazim. Ja sam samo gledao okolo šta se dešava. Ovdje ima prvi sprat, pa drugi, treći, četvrti fitness centar, neki sa ogromnim, apsolutno prostorima za istrčavanje, neke sprinteve. Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, ali... Ali mi imamo DIF, pa ne izgleda tako. Da, mi imamo, da, dosta skromnije uslove. Da, e, dobro, da uvedemo sljedećeg sagovornika, može. Moj sljedeći sagovornik je brat blizanac Ivana Čurović. Zove Sigur Čurović, inače moj porodični prijatelj, moj personalni trener već godinama, ali pre svega prijatelj i jedan ozbiljan stručnjak kad je sport u pitanju, a sad ćete da vidite i zašto. Dođi, Igi. Inače, evo, izgleda kao da ima 15 godina, ali je jedan od najboljih horčeva koje poznajem i najboljih ljudi koje poznajem. Dobrodošao. Kako su Lara i Tara? Jesu dobro? Super, da. Jesi ih ostavio sve na mjesto? Pa imali su baš priredbu u vrtiću, odnosno Lara imala priredbu, sve super prošlo. Sve okej, okay, a? Je li imala tremu? Pa nije. Ja sam mislio da hoće, ali nije. Ona nije. Radila je fantastično. Dobro, ona samo u tebe ovako gleda šta će tata da kaže. Sedi, molim te. E ovako. Vas dvojica ste nekim čudom obojica, bavite se fizičkom kulturom. Ovaj, ti si također, jesi ti dipl master i te fore da, fizičke isto. Kulture, da? Samo ti imaš svoj fitness klub, ovaj, pa smo, pored svih okolnosti, eto i vežbamo zajedno. Ti si kondicioni trener judo kluba Partizan. Imate fantastične rezultate. Jedan si od prvih ljudi u Beogradu koji je napravio privatnu školu plivanja, je li tako? Pa modifikuo malo, pa je malo se razliku od drugih, tako ali je, da. Tako je. I zadužen si za mnoge koncepte vezane za vežbanje i raznorazne teretane po Beogradu. Kad hoće neko da napravi posao sa teretanom, zove Igora da mu on objasni šta i kako. E sada, sport kao takav, često smo to slušali od naših matoraca, sećate se, bolje ide na sport nego da ga bude na ulici. Jel? Danas više ulica nije problem, čak i ulica, danas sve bismo dali da nam dete makar ode na ulicu da prošeta. Zašto je važno se deca bave sportom? Pa evo prvo, super si rekla, fizička kultura. Tako je. Pre svega, treba da znamo da je fizička kultura neka krovna organizacija koja ima tri svoje grane, a to su fizičko vaspitanje, sport i rekreacija. Plašim se da smo mi u našem sistemu, sad Ivan što je pričao super je napravio paralelu sa Britancima, mi smo izgubili fizičko vaspitanje. I to je onaj najveći problem koji guši i sport i koji na neki način guši rekreaciju. Jasno. Zašto to kažem? Upravo fizičko vaspitanje je... vi sad kad kažete pošaljete dete na sport, to znači da pošaljete neku sportsku granu. Znači ti sad dođeš, upišeš Lenu, na primjer na judo kod nas, ona je, da kažem, par godina mlađa nego što je sada, znači vratimo se par godina unazad. Ti si upisala u judo, ne sa ciljem da ona bude prvak Evrope, ne. Fizičko vaspitanje, ona dobija fizičko vaspitanje kroz sportsku granu koja se zove judo sport. Jasno. Šta to znači? Znači, meni cilj kao treneru judo sporta, ja nisam trener judo sporta, ali cilj, je u tom periodu da ona nauči da stane u vrstu, da se pokloni strunjači, da ispoštuje protivnika, da se presvuče u svlačionici, da zakači kimono, da složi taj kimono, da ga spakuje, da dođe kući, da ne kasni na trening i tako dalje. E, vidite šta je sve sport. To je, da. To je sve fizičko vaspitanje koje smo mi izgubili. A zašto smo izgubili? Zato što je to sve sastavni deo školstva. Znači, fizičko vaspitanje, to je to nekada je bilo da dođemo na čas fizičko vaspitanje, da se postrojimo, da sačekamo profesora, na prvom nekom času se radi neki strojevi korak, radi se na desno, okreni se, povedi zagrevanje, tako te deca su to zaboravila. I sada su zaboravila, sad tu ima XY razloga o kojoj možemo pričamo, zbog čega je u Srbiji to zaboravila. To ćemo pričamo u drugom satu, jer je to važna tema. Onda roditelj poput tebe ili poput nas pošalje dete na sport da nauči to fizičko vaspitanje.
E, onda naravno... A onda tamo dođe gde je mnogo, kako bi rekli, meni se čini da sportski klub, kad ga pošalješ, onda je to malo i strožije nego u školi, je li tako? Pa, nekad i nije strožije. Nažalost, sad je strožije, ali ne bi trebalo da bude. Da. I ti ga pošalješ na sport i onda tu se javlja ja roditelj, Ivan roditelj, ti roditelj. I neko na ja kažem, moje dete će biti šampion sveta i onda ja kao roditelj, a vas dvoje ste doveli dete sa pravim ciljem, jer je ono još malo i još ne zna da će se baviti tom sportskom granom ili neće i onda ja tu pravim probleme kao roditelj, mile, baci ga jako, zabodi ga i tako dalje i pravim ono što ne treba da pravim, a to je neku vrstu takmičenje da je najbitniji rezultat. Ne, u tom uzrastu je najbitnije fizičko vaspitanje, najbitnije da naučimo da se ponašamo na borilištu, na terenu ili gde god se nalazimo, da poštujemo sport, da poštujemo protivnika, da poštujemo saigrača, da poštujemo trenera i to je osnovni cilj. Nakon toga dolazi do selekcije i tako dalje, gde dolazimo do one definicije sporta, a to je sport po definiciji, jeste napravljen da se napravi vrhunski rezultat. Ali zato imamo fizičko vaspitanje, sport i rekreaciju. I rekreaciju. To je otprilike ono čime se mi borimo sa tim nekim mlađim uzrastom, sa tim roditeljima koje si malo pre, ja sam slušao pozadin, govorila, sa tim tom malom količinom roditelja koji su došli i zaboravili su što znači fizičko vaspitanje. Žele svoje dete da odmah bude da na nešto naprave. Da. Deca kada dođu u sportski klub ili kada žele, prvo, ajde da vas to pitam, ne može svako dete da se bavi sportom. Jel se slažete? Nije svako dete baš za sport. Za rekreaciju jeste i za fizičko vaspitanje, jer jeste, jer je to pre svega jedno vaspitanje. Eto. Kako da bira dete sport? Da li je u redu da dete, vas obojicu pitanje, pošto ste obojice i treneri, radili ste s malom decom i vodili ih i na ekskurzije i na rekreacije i na koje kakve aktivnosti, kako da dete izabere sport i kako da ga ja kao roditelj usmeravam šta da izabere? Ja sam recimo Leni rekla, slušaj, živimo ovde na Miljakovcu, imaš u krugu od 2 kilometra, izaberi neki sportski klub, ja da te vodam s kraja na kraj grada, razumeš, zato što ćeš ti nešto da probaš, pa za 2 meseca nećeš, nađi nešto ovde. I kao iš za školu, najbolja škola je najbliža škola, tako kažu, ja sam napravila grešku, ali nemojte praviti tu grešku, najbolja škola je najbliža škola. Kako da biramo, kako da usmeravamo dete šta da bira od sporta? E, to je jako dobro i bitno pitanje za roditelja da razume. Pre svega, kroz odrastanje, deca prolaze kroz određeno opismenjavanje, tako, u raznim nekim predmetima i tako i fizičko vaspitanje ima svoj proces opismenjavanja. To opismenjavanje podrazumeva fundamentalne oblike kretanja, da se nauči prirodni oblici, znači skakanje, trčanje, hodanje, puzanje. Tako, razvija se koordinacija, agilnost, znači upotreba mozga gde mora se donosi brzo odluka da se ide desno, levo, se promeni pravac i smjeri kretanje i tako dalje. To jedan sport ne može da obezbedi. I zato sam rekao za sebe da nisam dobar primer, zašto sam se usmerio u jedan sport i tako sam i rastao i razvijao se kroz jedan sport, kroz jedan obrasce kretanja. Ali dete do neke 11. 12. godine uopšte ne bi trebalo da se usmerava specijalizovano za jedan sport. Čak sad postoji neka i debata da i pre 14. godine ne bi trebalo da ide. Zašto? Upravo zbog toga što se gubi onda na postizanju celog jednog spektra motoričkih sposobnosti koje treba da se razviju kod deteta. To su koordinacija, to je preciznost, to se zove hand-eye coordination, gde treba da uči kako da ubaci, ne znam, loptu u koš ili da pogodi metu. Treba da nauči kako da pliva, kako da sa svoje 4 ekstremiteta koordiniše kako treba. Treba da nauči da promeni pravac smer kretanja. Treba da trči napred, treba da trči brzo, treba da malo bude izdržljivije. Znači, to su sve određene kretnje koje se mogu potpuniti time što će dete proći kroz niz raznih sportova. Naravno, ne treba sad da se forsira protiv svoje volje, ali najbolji savjet za roditelja bi bio da od neke već 6. godine polako smerava dete i da ga bukvalno baca sa sporta na sport. Da ga vodi na taj način da mu otkriva neke nove sportove, nove obrasce kretanja. Nešto će mu se svidi. Da bi mu se praktično i telo simetrično razvijalo, mislim, jer da ima sportova koji su prosto jednostrani. Tenis je, ako si dešnjak,
desna strana tela ti je agilnija, prosto... Upravo to, da, upravo to. I onda se u jednom momentu, ukoliko se radi o nekom specijalnom talentu, sa nekih 12, 13, 14 godina, to se vrlo lako i vidi i oseti, posle treneri, odnosno profesor fizičkog u nekom idealnom sistemu će da preuzme ulogu tog prvog filtriranja, odnosno prvog usmeravanja deteta ka sportu kojim odgovara i onda polako kreće specijalizacija. Ali on je do tog momenta već razvio niz svojih motoričkih sposobnosti da sutra bude pismen. To je fizička pismenost. To ne podrazumava samo da možda se kreće, što podrazumava da znaš zašto je bitno da to radiš. Nervne ćelije iz mozga su direktno povezane, razvoj nervne ćelije je povezano sa paljenjem, gašenjem tih neuromišićnih signala i otvaranjem tih sinapsi koje u stvari i omogućuju tu telesno-kinestetičku inteligenciju da se radi. To je bukvalno vid inteligencije. Koordinacija, snalaženje. To sve treba, sve to dete treba prođe do momenta kada se možda specijalizuje posle 14. godine. Jel postoje ženski i muški sportovi? Znaš, mi kao mame devojčica, onda sta razmišljamo koji je kao malo ženski sport. Nemoj da ide na džudo da je bacaju tamo. Ali recimo džudistkinje iz Partizana još to su slatke, samo da ih vidite kako su zgodne. Jake su kao volovi, znači može sad da nas isprepuca ovde kako hoće, ali su lepe, zgodne uopšte. Je li ima muških i ženskih sportova? Pa nema. U suštini muških i ženskih ima ono, da kažem, devojčice se ugledaju na neke svoje idole u nekim sportskim granama, kao što je balet, ples, ne znam, sve te neki ženski idoli, pa onda ti idoli povuku nas tu sportsku granu. Ono što je pitanje tvoje bilo, koji sport da se izabere, ja mislim da je vrlo, da je mnogo bitnije koji klub i kog stručnjaka izabrati. Iz prostog razloga, vi ako pošaljete dete na tenis, na primjer, tenis je, opet ponavljam, tenis je sportska grana. Ako imate pravu osobu koja rukovodi tim teniskim klubom, vaše dete neće otići na tenis, ono će otići na školu tenisa. Znači, odmah naziv škola tenisa podrazumeva da to opet vaspitanje kroz igranje lopticom teniskom, što kaže Ivan, ubacivanje teniskom lopticom u koš, igranje ne samo reketom, igranje malim reketom, prebacivanje, onda će kompenzovati, završit će trening pa će raditi drugu stranu ako je radio, ako je desnoruk, radio je desnoruk pa će raditi drugu stranu. Znači, ako izaberete pravog stručnjaka i pravi klub, možete dobiti to fizičko vaspitanje koje sada trenutno nedostaje u našim školama, dobiti. Ono da je greška, ako se pogreši klub, znači ne pogreši sportska, ali pogreši stručnjak koji radi, pa koji dođe sa vašim detetom od 7-8 godina, pikamo tenis sat vremena i ja i kući, onda mogu da nastanu problemi. Da, ja mislim učinu da deli čas sa drugom decom i pažnju, jer i ni Đoković nije tako boći. Jako ste dobro spomenuli ples, ja bih uvela još jednog sagovornika. Ples se takođe smatra sportom, samim tim što postoje takmičenja. Ne znam, je se neko od vas bavio nekad nekim plesom? Da. Ples je, da. Ja mislim da je ples jedna od možda i naj, kako bih rekla, najkompletnijih vidova bavljenja sportom, zato što razvija sve. Koordinaciju, pamćenje koreografije, osjećaj za ritam, osjećaj za melodiju. Moraš da zapamtiš koreografiju, da zapamtiš ko ti je partner. Zato bih ja pozvala jednog divnog dečka, on se zove Darko Vujaković. On je plesni trener, inače i takmičar plesni. Wow. Bravo. Može. Wow. Ajde, ja ću tebe da zavrtim, ja sam navikla da vodim, znači. Dobro, jaka žena vodi u životu. Jo, znaš koliko mi je teško da, kada plešem, da prestanem ja da vodim, znaš. Da. Dobro, to nama ne odgovara. Moj muž inako ne voli da pleše, ali rekla sam Emiliji, hoću da idem na neke časove plesa pored sporta, mislim, fali mi to. Sve to kao držiš glavu visoko i te fore. Je li važno da se deca bave sportom? Da, generalno da. Bilo kojom granom sporta, bitno je zato što njihova motorika, neke osnovne stvari se razvijaju do tih nekih 10, 12, 15 godina i taj period ako se propusti, problem je generalno kasnije u nastavku života. Tako da, sedi Darko, znači ti se potpuno slažeš sa Igorom i sa Ivanom. Da, ja sam slušao, da kažem, iz prikrajka i da, potpuno se slažem. Naravno, bitno je izbor kluba, trenera, ali svakako je bitno da dete uputimo na neku vrstu sporta. Bitno je, dobro, klinci menjaju, oni su mali. Pa i treba, pa šta? Njima je zanimljivo, pa im prestane. Sa decom se treba kroz te osnovne sportske elemente po meni igrati. E tu smo mi u plesu, da kažem, malo u prednosti, zato što deci je muzika,
jako prirodna. Kad god pustimo muziku, dete već krene da igra. Samim Brcka. Tim, da. Samim tim, ono, neki pokret prouzrokuje i to mu daje vežbanje nekih mišića. E sad, kako ćemo mi to usmeriti? Ali kažem, ples je zbog toga stvarno u prednosti naspram ostalih sportova. Naravno, ja se bavim plesom i ne mogu da krijem zadovoljstvo. I se bavio nekad nekim drugim sportom? Jesam, naravno. Čime si se bavio? Naravno, borilačkim veštinama, karate, wow! košarka. Da. Dobro. Mislim, sve to bilo baš u tom startu, negde do 10. godine, kada sam od 10. uporedo sve sam to nešto ja radio, odabrao ples. Evo, do danas. Evo, postavila sam malo pre Igoru pitanje, imaju li, postoje li muški i ženski sportovi? Nekako se ples uvek povezuje više sa devojčicama. Vas dvojica ste završili fakultete. Koji vam je bio najteži predmet na faksu, na DIF? Ritmička gimnastika. A tebi folklor, priznaj. Meni iskreno da, folklor. Da, pa generalno više devojčica se bavi kao i gimnastikom. Spadom u te bazične sportove koji generalno vuku veći broj devojčica, ali ples u biti je ples u paru. Znači, dečak i devojčica. I to je svrha plesa. Sve ovo mi danas što postoji, što se doživljava kao ples, jeste neki oblik plesa, ali pričamo o sportskom plesu, to su latino-standardni plesovi, o takmičarskom delu, tu je najpoželjnije dečak i devojčica. To je svrha neka, naravno. Šta dečaci i devojčice nauče na plesu? Evo, čuli smo od njih dvojice da u sportu ove vrste, znači to borilački, ne znam, takmičarski sportovi, nauče odnos prema protivniku, kako da vode računa o svojim saigračima i tako dalje. Šta uče u plesu? Pa, šta je osnovna lekcija koju deca dobiju? Generalno, malo pre sam slušao šta su, naravno, kolege pričale. Ono što je jako bitno, da mi smo tu da njih uputimo u te neke osnovne prave vrednosti ljudskosti. Znači, da ne ponižavaju nikoga, da sve što od sebe žele, u sali ili na treningu, već postignu. Takmičenje je samo medalja koja se na kraju okači i to je manje bitno. E tu smo mi negde, dečak kod nas uči, naravno, ponašanje prema devojkama, naravno, vođenje, naravno, sve neke osnovne stvari od preslačenja do idenja na trening, do podržavanja svojih suigrača, čak i takmičara suprotnog tima i to je ono što mi moramo od njih da kažem da stvorimo neke dobre ljude, a samim tim usmerit ćemo ih na dobre sportiste. Bravo, Darko, ja se slažem s tobom. E sada, Igore, sport nije samo ljubav prema protivniku, naprotiv, u sportu deca uče, naročito u borilačkim sportovima, da ti moraš malo i da ne voliš ovog preko puta sebe, ne bi li ga pobedio. Postoji polemika česta o tome da kao sport u deci budi agresiju, sa čim se ja apsolutno ne slažem. Ti si stručnjak, obojica ste ono ljudi koji su obrazovani u tom polju, pa mi molim te reci šta ti misliš o tome, što se to tako to moderno vaspitanje, znaš, pa nemojte da ti je agresivni sportovi, to treba da se izbaci makeveti. Empirijski su u svakoj sportskoj grani postavljena pravila. Pravila ponašanja na borilištu, izvan borilišta i u sali na treningu. Svaki sport, pa eto sad i ako smo se dotakli judo sporta, pa i boksa i tako dalje, sve te sportske grane koje su, da kažem, nasilne ili liče da su nasilne, imaju svoja oštra pravila koja se poštuju i gde je sudija, da kažem, neko ko je najbliži takmičarima. Znači, ako gledamo tenis, sudija sedi na kuli i gleda lopticu kako ide levo-desno, znači nema blizak kontakt sa takmičarima, dok u judovu ili u boksu sudija odmah tu da razmakne, da vidi šta se dešava i tako dalje. Gomila stvari su zabranjena i deca, ne bih rekao da se ne vole. Gro puta se dešavalo da iz istog kluba najbolji drugari uđu u finale. Kako ih naučiti tome da kad uđeš moraš da prosto se boriš protiv svog drugara? Pa, vrlo jednostavno, oni su već naučeni, srećom, oni treniraju zajedno i bore se u sali svaki dan. Ono što na čemu treba raditi sa tom decom i sa prijateljima iz kluba jeste da u tom trenutku u sali koja inače bučna s navijačima našim kada se borimo protiv drugih, u tom trenutku zavlada muk, niko ne navija, čekamo da vidimo ko će da pobedi, čak ne izlaze ni treneri na borilišta, nego ostaju prazne stolice i čekamo da vidimo šta će oni u tom trenutku datom pokazati i onda naravno obično se dešava da onaj koji pobedi
podigne ruku on koji je izgubio i tako se ta borba završi. E, to je lekcija za decu. To je lekcija za decu da i onaj koji je izgubio zaslužuje da mu se čestite, ali tako? Naravno. Kad pričamo o sportu, sport nas uvek asocira na, kako bih rekla, na te neke velike arene gde se ljudi među sobom bore za bilo šta, za zlatnu medalju u ovome, za kup u fudbalu i tako dalje. Međutim, šire gledano, vrlo mali procenat dece će doći do toga da učestvuju u tim prvim timovima. Da li je onda sport zdrav za decu? Ako već idu na sport sa ciljem, evo ti si želo se baviš fudbalom, a na kraju nisi postao fudbaler, ali si postao profesor fizičkog vaspitanja, odnosno mislim nauka o fizičkom vaspitanju. I to je jedna od polemika koje sam gledala. Pa kao, pa šta, kao, kako da se bave sportom ako neće biti profesionalci, neće biti u prvim timovima, onda je to za njih frustrirajuće. I da li, evo, pitanje za svu trojicu, da li deci treba da davati medalje za učestvovanje? Pa, na to poslednje ne, ali... Pa dobro, mi smo narod koji generalno, ja mislim, voli da pobeđuje. To je onako Jokić jako simpatično rekao, da, mi, naši su najbolji samo kad pobeđuju. Mm-hmm. I tako posmatramo i sport. E tu je negde, ja mislim, problem da sport nije pobeda. Ja opet ponavljam, sport i sve ono što neko dostiže treningom i radom na sebi. To što će na kraju doći i osvojiti tu medalju ili ne, to je manje bitno. I negde moramo mi kao treneri usmeriti decu baš ka tome. Ja sam jako ponosan kod mene u klubu. Bilo je skoro neka anketa, intervju. Nijedno dete nije reklo da mu je cilj da ode na takmičenje da osvoji medalju. Novinarka me pita šta im radiš. Ništa, učim ih da to nije bitno, već da je bitno da se posvete sebi, da se posvete da treningu. Da se zabave. Da uživaju u tome što rade i onda će samo odličje na neki način doći. Ivane, ali profesionalni sport je daleko samo od ljubavi, je li tako? Da, sport je, pre svega moramo znamo definiciju sporta, to je usmerena fizička aktivnost koja podrazumeva neki vid takmičenja. Mm-hmm. Deli se na amaterski, profesionalni, rekreativni i tako dalje. Profesionalni su plaćeni, amaterski nisu plaćeni, rekreativni sport i tako dalje. Sport je pre svega platforma za socijalizaciju i za razvoj fizičkih sposobnosti i razvoj kognitivnih sposobnosti, znači razmišljanja. Brzo razmišljanje, brzo donošenje odluka. Ako ga gledamo kroz tu prizmu, onda možemo reći da apsolutno svako treba da se bavi sportom. A ako je tema profesionalni sport, znači od tih 0,% čak sam gledao u Premier ligi, neki broj 0,04% uspe da zaigra Premier lige fudbala od svih koji su krenuli da treniraju ikada. Znači to je jako mali broj i to uopšte ne treba bude cilj sam po sebi. I mnogo je... E, ali u svetu gde je sve materijalno i gde je i smisao sporta da zagradiš medalju ili da postaneš bogat, objasniti to sad. Ali ja se, da, e sad, moram da naglasim, takmičenje je jako bitan aspekt sporta. Jako tako bitan. Je. Koji motiviše. Takmičenje, ma i u životu se takmičeš, jest. Mislim, u svemu i svačem. I naravno, to ošte ne treba se, mislim, ne treba ošte ići na to da se takmičenje eliminiše, a da pokušaj sad, kad ti ćeš dete da motivišeš, šta ćeš mi reći, a ti samo budi tu jer ćeš biti zdraviji ili funkcionalniji. Oči kažu, daj bre, da se takmičeš, pobedim. Tako da treba to da se gaji. Treba se gaji taj takmičarski duh, naravno uz određene fair play vaspitanje. I mnogo, inače, baš volim da čujem tako da kad se u nekom klubu deca uživaju kroz igru, bave se tim sportom, takmiče se ili se ne takmiče, to su neke takmiče na nivou bukvalno jednog treninga. Mislim, to jedva čekaš, mislim, kad se igra i fudbal na treningu, svi jedva čekamo da dođe tih posljednjih 20 minuta da odigramo s loptom nešto, da brojimo da će biti 2-1, 3-2, ono. To je u prirodi čoveka i to treba da se iskoristi. Tako je. Iz tog razloga, recimo, u fizičkom vaspitanju na zapadu, sada, baš nasuprot onom military pristupu gde postoji idemo svi u kolonu, imamo bele majice, idemo u krug, trčujem 5 puta, imamo vežbe oblikovanja. Dobro. Sada se u stvari taj koncept igre, odnosno konkretno učenje igre kroz razumevanje, forsira. Šta to znači? Kroz adekvatna ispitivanja i istraživanja je došlo do toga da decu ne treba mnogo opterećivati stvarima koje ih ne zanimaju. Njih zanima igra, njih zanima bude zabavno. Iskoristiti tu zabavu, gomilu igara
iznedriti iz te zabave i na taj način stimulisati, jer oni ako su motivisani da se kreću, kreteće se u svim pravcima. Ako nisu motivisani, ako imaju percepciju da treba dođu neko fizičko vaspitanje, da idu, da trče neke dosne krugove, da radite neke vežbe, pa da ide, ne znam, da iz 45. To, godine jes, 20. veka, jasno. Da, sada je potpuno preusmerena. Jasno. Igore, šta postižemo kod dece koje dajemo medalju za učestvovanje, a ne za prvo mesto? Znaš, za one fore kao odeš na kros, ja se sećam, trčala sam kros, dobijemo samo diplome da smo učestvovali, ali medalju je dobio prvi, drugi, treći i tu je kraj. Šta se dešava u glavama dece koje dobijaju medalje za učestvovanje? Pa za učestvovanje je teško da ćeš dobiti u nekoj sportskoj grani. Kada ne u sportskoj, je li ovo škola? Lena meni došla sa takmičenja u odbojci i donela medalju. I kaže, Raša, i šta, jel ste bili drugi, treći? Ma ne, kao nismo, mislim, bili smo ono, među zadnjima. Da, da, ali u okviru školskog fizičkog vaspitanja. Tako je, da. Znači, to je fizičko vaspitanje. Znači, deca koje se bavi sportom, odnosno nekom sportskom granom i izlaze na sportska takmičenja, neće dobiti medalje za učestvovanje. Dobro. Pa ja sam išla, trčala sam kroz u okviru škole i nisam dobijala medalju. Medalju je dobio prvi, drugi i treći. Pa da, škola nije imala da finansira 300 medalja za sve. Pa šta će mi medalje, čovječe, nisam ušla u prva tri, kako da dobijem medalju? Ovo što Ivan sada rekao je krucijalno. Deca se ne kreću. Da. I šta sad dešava? Vi imate fizičko vaspitanje, ovo što sam ja rekao, što je militari fizičko vaspitanje koje je nekada bilo, a bilo je zašto se deca kretala. I onda si trebao decu koja se kreću da sabereš i da napraviš fizičku aktivnost, odnosno fizičko vežbanje, odnosno fizičko vaspitanje. Sada se deca ne kreću. I ti sad preuzimaš, pored što imaš vaspitnu ulogu, uzimaš i animatorsku ulogu. Tako je. I onda naučnici pokušavaju, čekaj, ajde, ako da budemo bolji animatori, ajde mi izbacimo bele majice i crne šorceve, jer će to da ih odstrani sa te fizičke, sa tog fizičkog vežbanja. Jasno. Nego ajde da im dozvolimo da se igraju i da šutiraju loptu onako. Šutiraju loptu, da ih zainteresujemo i tako dalje, i tako dalje. I to su modifikacije koje se kod nas nisu desile i koje su na zapadu, Ivan zna bolje, desile i piju vodu. Znači, ovo vreme digitalizacije je otišlo daleko brže nego što smo mi to ispratili. I to je najveći problem našeg školstva, našeg fizičkog vaspitanja i na kraju preliva se u taj neki sport. I onda dolaziš do pobrkanih lončića. Nemaš fizičko vaspitanje, nego je sve sport. I onda dolaziš da li da da medalju, da li da ne da medalju ili tako dalje i napraviš i to da se ti izbuniš. I dobiješ decu koje nemaju nikakvu toleranciju na frustraciju, na gubitak, smatraju da ne mogu ni učemu da izgube. Ta medalja je čin animatora. Znači to je animatorska pozicija gde ćeš ti svoji deci podeliti medalju da bih animirao da dođu sutra preko da ponove tu fizičku aktivnost. Znači, to je zato što smo sjedinili fizičko vaspitanje i sport, smo sjedinili, ili kako na zapadu ovo što je Ivan objasnio, da je sport platforma sa više aspekata. Kod nas je to bilo, na fakultetu se uči fizička kultura, opet ponavljam, fizičko vaspitanje, sport, rekreacija. E, mi smo sjedinili fizičko vaspitanje sa sportom i sad smo izgubili i fizičko vaspitanje, a nažalost pokušavamo da se izborimo da objasnimo roditeljima šta znači sport i tu se sve prepliče. I sad je sve to sport. I sad vi kad otvarate teretanu koja je rekreacija, registrujete sportski klub. Znači, svi su zbunjeni. I mi moramo da se vratimo na fakultet na kom učimo prvoj godini teorije fizičke kulture, da se vratimo na fakultet i da pozovemo nekog s fakulteta i da taj s fakulteta kaže ok, ajmo sad radimo po knjizi. Mi smo to izgubili. Da, ja malo iskreno, sve to ok, ja ne podržavam u potpunosti te medalje. Ne medalje. Taj sistem učenja zapadnih kultura. Zato što mislim da smo mi specifičniji narod generalno od njih, gde mora da postoji doza discipline. Naravno, ne čelična, kineska, misliš, ruska. Misliš, ludi smo, razuzdani, nama treba disciplina. Da, nama deca tačno ne kreću se, ali imamo ili one koje se jako kreću ili one koje se ne kreću uopšte. Jeste. I opet, znači, dolazi, kod mene dolaze gomila dece koje su hiperaktivna. Meni i dalje posao da ih smirim, ali da decu koja su tiha, mirna, povučena, opet nekako uvučem da krenu sa njima u neku akciju i da krenu da treniraju, da se druže, da se zabavljaju. Tako da
nisam pristalica odstranjivanja ni jednog ni drugog dela. Negde mislim da je, da je ključ, mix, pogotovo na našem ovde području. Pričam sa kolegama i iz Bugarske, iz Rumunije, iz Mađarske. Znači, negde ovde na Balkanu, da li nešto vlade ili smo jednostavno takvi, ali neki miks mora da postoji. Jer ta liberalnija učenja, da, tamo postoje, ali ja kao trener nikad ne bih volao na taj način da radim. Zašto? Pa zato što mora da se postave granice. Znači, autoritet ja kao mora. Trener... Ti si kao trener ipak autoritet, da, u svom klubu, naravno. U principu, deca moraju da imaju poverenja u tebe. Oni meni pričaju svakakve gluposti koje naprave, koje ne smiju roditeljima da kažu, ali to je neko sticano poverenje. Ali negde autoritet, kada ja uđem u salu, kada ja kažem zagrevanje, mora da se ispoštuje. Ne mogu oni i dalje da trči, da ih ja animiram, ajmo sad ću ja da vrtim glavom. Neću. Ja kad kažem zagrevanje, vi ste stali na zagrevanje. Jasne. E negde tu ne bih želeo da neko shvati pogrešno, e sad mi njih pustimo, pa oni koliko žele. Nikako, ne, to nije... To ne bi smelo nikako, samo sam se da to... To nije, ne. Vrlo često se, u stvari, pogrešno shvata taj koncept kao neka vrsta haosa u kom se samo radi da se deca zabavljaju. Nije. I dalje postoje autoritet, naravno, profesora, i dalje postoje autoritet trenera. Jednostavno se kroz motivaciju deteta na način na koji organizuješ smislenu fizičku aktivnost, znači umjesto da nešto radi po komandi, što možda nema mnogo veliku specifičnost u odnosu na glavni deo časa ili treninga, recimo, konkretno, ako će glavni deo treninga ili časa biti igranje fudbala, on nema mnogo veliku ulogu, nema trčanje recimo istim nekim tempom, odnosno hodanje, ovaj tamo gađa, ovaj ga lupi po glavi u drugom krugu, ovaj se nešto krene pa ga pomiš. Vežba oblikovanja, znači prosto postoje neki protokoli zagrevanja, specifičnog zagrevanja koji se mogu kroz igru primeniti, recimo da se lupam jure, ledenog čikice, nebitno. Mislim, nešto što da, će da promeni pravac smjer kretanja, da podignu radnu temperaturu, da zagreju zglobove na specifičan način i da sutra kada lupam igraju fudbal, da ti, ne sutra, da u centralnom delu treninga, da ti mišići i tetive zaista budu pripremljene. To je znači sve vrsta neka motivacije da dete jedva čeka da uleti na čas, pričamo o časovima fizičkog vaspitanja, naravno svako ima neku svoju priču kada je reč o sportskom treningu, uđe je čas da jedva čeka da krene, ne na račun gubljenja autoriteta, ne na račun toga da se izgubio potpuno kontrolu, sistem. Nego, to je ta neka vrsta tog kreativnog hasa. Meni je to jako interesantno bilo, zašto ja predam za Britanski univerzitet, ali na kineskom kampusu. Da. Oni su otvorili u saradnji. Zato kažem, oni su Kinezi, znači Ministarstvo prosvete Kine je bukvalno angažovalo Veliku Britaniju da uspostave određenu saradnju da otvore svoj, da kažem, fakultet u hibridnom programu gde će budući profesori sporta, fizičkog vaspitanja, treneri ići po sistemu zapada, a ovamo u isto vrijeme se obrazovati po sistemu istoka. Ja ne mogu objasniti. Znači, DIF, naš fakultet sporta, fizičkog vaspitanja, jednako fakultet sporta, fizičkog vaspitanja, Kina. Znači, to je to, isti, to je isti. Sve jako. Naglasak na veštine, predmeti koji su specijalizovani, bez velike retencije o tome šta se uči, ponavlja blok, ponavljanje. I to, ima to svoje, naravno, prednosti. To i treba izvući neku sredinu. Ovamo, neka druga krajnost, gde ulazi se dosta naglasak na tu igru, naglasak na to diferencijaciju, na pedagoške principe, diferencijacija, inkluzija. Devojke, dečaci, nema to predrasude koje postoje dalje u Srbiji. Vezane za sport, da li postoje ženski, muški sport. Ženski. Ma to ne postoji tamo. Gde ove naše devojčice u Partizanu šure, ove klince, dečake, ubiju ih. Da. Dobro, devojke su motorički sposobnije. Pa moram da ti kažem u mnogo čemu. Devojke, a i žene kasnije. E, čekaj, meni je bila jedna fenomenalan klip, ne znam da li ste to videli. Gde kineska deca kao dok u američkoj školi, da, kako lopte one, pa dodaju njih ovako u krugu i sad imaju one velike lopte kao za pilates, malo manje, ali tu negde, i pimpuju te lopte i dodaju ih, znaš, i kaže sad, porede, ne znam, američka škola, deca, ono, telefoni, uče ih tamo, drekvinovi da tverkuju, kaže, meanwhile in China, kao za to vreme u Kini, deca, ono, pimpuju lopte, to mi je potpuno genijalno. Igore, kada pričamo o sportskim aktivnostima,
Mene zanima samo, da li je sport takođe za decu lekcija i u sledećem smislu? Ako želiš bilo šta u životu, moraš da se potrudiš. Ja mislim da je to jedna od glavnih lekcija bavljenja fizičkom aktivnošću. Pa da li je rekreativna, profesionalna ili fizička kultura, kako god? Da, evo sad ću pokušati da ti objasnim. Svi veliki biznismeni su u prvom biznisu bankrotirali. Kako? Svi veliki biznismeni su u prvom biznisu propali. A onda su u drugom biznisu napravili veliku lovu. Tako je. Isto tako i deca. Znači, deca koje se bave sportom i iz nekog razloga ne uspeju u tom sportu da dođu do onih visinskih, ono što sanjamo svi, olimpijske medalje i tako dalje, i tako dalje. Verujte da će u sledećem čemu se budu bavili, zahvaljujući tom sportu, neće imati taj prvi promašaj kao biznismeni koji su pokušali prvi, a nisu bili u sportu. Znači, sport toliko vas pitava, toliko vam daje upornosti, toliko vas selektuje u odnosu na druge ljude, toliko vam uzme energije da jednostavno i toliko vas nauči da se podignete ako padnete. I sada ako ja ulažem veliku količinu energije kao dete da budem olimpijski šampion i na nekom tom putu se nešto desi, povredim se, neka nepravda, trenutak slabosti, loš trener, tako dalje, tako dalje, i ne uspem u tome, ja kada ustanem vrlo brzo ću trku života u smislu biznisa i svega ostalog stići celu moju generaciju, prestići i uraditi nešto u nekoj drugoj sferi, tako da zahvaljujući tom sportu i tom padu koji sam doživio u njemu. Bravo, tako je, bravo. E, čekaj sad. Sad pitanje za svu trojicu. Evo da krenemo tebe, Ivane. Mi smo objektivno mala zemlja i mislim u odnosu na neke ogromne, baš smo mali. A imamo ogroman broj prvoklasnih sportista. Na tu proporcionalno gledano mi zaista imamo jako veliki broj ljudi koji su, ne znam, bili prvi. Danilo Ikodinović bio prva, desnica vaterpola, pa ja mislim Jaca Šapić. Pa imali smo ogroman, pa mislim, evo imate sada Jokića, da se vratimo u prošlost, imali smo jednog Divca, imali smo jednog Peđu Stojakovića, imali smo izuzetno mnogo svetski poznatih najboljih sportista. Činjenice, imamo i Đokovića, ali zašto njega ne spominjem? Činjenica je da smo mnogo bolji u ekipnim sportovima. Zašto? Mislim, Đoković je izuzetak. On je jedan i on je sjajan u individualnom sportu, ali mi smo mnogo bolji u ekipnim sportovima. Pa da, rekao bi da jesmo. Da. Sad, ja mislim da u stvari razlog, mislim da smo kao nacija definitivno talentovani i da imamo neku tu genetsku predispoziciju, stvarno, da budemo uspešni. Mislim, ovo mentalno, mi smo inače, ne vidim da je stvarno inač. Jeste, ima svega, ali ja bih to pre postavio kao pitanje zašto nismo toliko jednako uspešni u individualnom. A mislim da je odgovor na to pitanje što nismo dovoljno strpljivi sa tim sportovima, jer sportovi individualnih karakteristika zahtevaju prvo vrlo često ulaganje finansijsko. Pa nemaju svi da država, nemaju svi da isprate to kako treba. Drugo, mnogo veliko strpljenje od strane trenera da isprati od starta do kraja identifikovanog talenta, jednog talenta. A za to mora trener da ima adekvatno isto platu, da ima adekvatnu motivaciju, da i on bude tu da ga gura napred. A ovamo, ako je pored tog posla mora da završi još dva posla da bi sebe prehranio, porodicu, tako dalje, onda će biti malo veći izazov. Znači, taj socijalni moment je takođe vrlo važan. To neko moje viđenje ne mora znači ošte da sam u pravu. Šta ti misliš, Igi? Pa mislim da možemo se zahvalimo bivšoj Jugoslaviji na svim tim uspesima, iz prostog razloga što prvaci u košarci, prvaci u odbojci, prvaci u vaterpolu, u tom trenutku smo bili jaka zemlja. Ono što je bilo naj... Pa bili smo i kao Srbija prvaci. Da, ne, ono što je bilo u tom trenutku dostupno jeste novac da se ti ljudi obrazuju. Vi imate u košarci, odnosno u kući slavnih, imate 3 ili 4 osobe koje su srpskog porekla i koji su tvorci evropske košarke ovde kod nas. Te su dolazili svi treneri iz cele Evrope i obrazovali se od njih, uzimali znanje i širili dalje. U tom trenutku te osobe su trenirale tu decu koje se nalaze, a o kojima ti pričaš, to su Saša Đorđević, Danilović i tako dalje. I ta deca su, zahvaljujući tom radu i toj posvećenosti tih osoba, postali vrhunski
šampioni, a nakon toga Željko Obradović i tako dalje, Moka Slavnić i tako dalje, nastavili to da uzimaju znanje i da prenose to znanje i dalje smo dominantni na tom polju. Da li ćemo to da uspemo da održimo i da li neke nove klince, odnosno nas, zanima šta će kaže Željko Obradović pa da prenese to znanje, to ćemo videti u budućnosti i to zavisi, što Ivan kaže, od finansija, od toga kolika se lova okreće tu i koliko je zapad ili istok zainteresovan za tu sportsku granu. Imate waterpolo koji smo bili olimpijski šampioni, svetski šampioni, evropski šampioni, ali konkurencija u waterpolu 8 zemalja pliva. Mislim, 8 zemalja igra waterpolo u tom trenutku. Sada igra 20-30 zemalja i sad je mnogo teže osvojiti, a imate opet cenjene stručnjake koji su u tom trenutku doneli waterpolo u Evropu, odnosno u Jugoslaviju, pa zatim širili u Evropi. Znači, još uvek živimo kao struka na nekim slavnoj prošlosti, odnosno slavnom znanju iz prošlosti pojedinih ljudi koji su to znanje preneli na nove trenere i sad imate Željka Obradovića i tako dalje, koji i dalje su najbolji treneri u Evropi. Bravo. Da, ja mislim iskreno da pored socijalnog, tog finansijskog, ja se stvarno bavim plesom koji spada u grupu, možemo reći, slobodno skupljih sportova i od samih treninga pa do oblačenja i svega ostalo. Jeste, putovanje. Svaki vikend neko takmičenje koje finansiraju roditelji ili mi sami. Ima ta mala začkoljica, to je neka kolektivna odgovornost. Ja mislim, u cilju ekipnih sportova jako igra kod nas veliku ulogu, gde lakše je tebi stati sa njih 10 nego stati sam i boriti se sam u potpunosti. I to ima jedan od momenta, na primjer, u plesu, mi znamo, ali evo imamo komšije Rumune. Rumunija nije nešto preterano razvijenija zemlja od nas, ali zato u plesu, u klizanju, u tim individualnim umetničkim sportovima imaju mnogo više uspeha nego mi, dok u ekipnim, ne znam iskreno u kom ekipnom sportu je Rumunija baš nešto sjajna. Tako da tu negde ima i do učenja, naravno oni su pripadali toj sovjetskoj kulturi. Do mentaliteta, misliš? Ali ima i do nekog mentaliteta, do toga šta je pristupačnije i šta je lakše. Mi imamo na svakom, naravno, zahvalan sam tome, ali svuda imamo terene, svuda imamo igrališta. Ja sam se u Rumuniji začudio, tamo nema toliko terena, toliko igrališta gde mogu deca da igraju fudbal, košarku, ali su usmereni na fiskulturne sale koje su im značajno bolje nego naše. E sad, tu verovatno je od same države do države ili prosto gde se nacija odabere, koja je nacija u čemu negde bolja. Mislim, mi se kao pojedinci borimo, ali svakako i uspe po neko. Ali negde ta kolektivna odgovornost je, ja mislim, isto igra neku značajniju ulogu. Dobro, meni se čini da su i kolektivni sportovi nekako, ne mogu da kažem lakši, ali pošto poznajem puno sportista, nekako u kolektivnom sportu kad je tebi loš dan, pa imaš ortaka, ono koji ti je i cimer, i celu ekipu koju ti, ujde brate, idemo, razumeš, pa ti nekako to sve. A kad si sam, protiv samog sebe, mislim na te trkačke sportove, kao što su plivanje, atletika, ne znam, eto, tenis. Doduše, tamo imaš preko puta ono, protivnika, pa te on malo nervira, pa se ima, ali generalno ti trkački sportovi, recimo, u njima smo jako loši, osim, eto, od Španovićke i kako se zva onaj što mu je ukrao Phelps pobedu, čekaj, stavio mi možda. Čavić. Ali mi nemamo puno tih trkačkih sportova u kojima smo bili fantastični. Pa evo, upravo sada atletika se penje što se tiče sportskih grana na neki nivo koji je zavidan za nas i to je zahvaljujući upravo stručnjacima koji su, zahvaljujući Atletskom savezu, odnosno Veselinu Jevrosimoviću koji je inače naš biznismen koji je uložio u taj Atletski savez i doveo pre svega struku, pa je sad ta struka počela da proizvodi nove šampione. Da, talenat nije dovoljan. Da li je to takođe jedna od bitnih lekcija za našu decu kada je sport u pitanju? Nije dovoljno da si talentovan. Kak je talent? Talent je samo polazna tačka koju ima mnogo, mnogo ljudi, mnogo dece. A posle rad, marljivost, odgovornost, podrška, mnogo, mnogo faktora posle filtrira dalje sportistu koji će sutra postane možda profesionalac ili možda elitni sportista. Kako da se deca, kaži? Najčešće talenti negde otpadnu u to međuvremenu. Zato što oni u startu imaju veću prednost i onda kad shvate da su ih svi učenjem, radom stigli,
lakše odustaju jer ne vole da rade, ne vole da uče toliko i onda se tu negde desi da ovi što nisu imali baš najbolju polaznu tačku svojim radom prestignu te famozne talente. Tako da mora imati, ali nije uopšte presudno. Znači, talent je nešto što je kao okej. Okay. E sad, ajde Igore, kada pričamo o klincima, kojim to, jel postoje te neke rekreativne, ja sam videla to i školice, pa vode decu na razne kampove i tako dalje. To je takođe jedna vrlo onako bezbedna varijanta da uposlite svoje dete da malo oseti putovanje bez mame i tate, kako se, mislim, ja znam da si ti vodio klince koji su, koji su bili, u stvari obojica ste vodili klince koji su bili u plivačkoj školi, pa kasnije u svim mogućim školicama. Koji je vaš bio najveći izazov sa decom kada negde otputujete? I da li u stvari s decom najlakše? Najlakše je sa nama maturima koji vas zovemo 300 puta dnevno, pitamo, jel moje dete jelo, jel piškilo, jel kakilo? E pa da bi ti bilo lako, odnosno da bi nastavniku, profesoru ili sportskom radniku bilo lako da odvede decu na kamp, on prvo mora da odradi određenu vrhunsku pripremu s roditeljima. Kako to izgleda, je kažem? Pa to izgleda jedan roditeljski sastanak gde se jasno postaje pravila tog kampa koje roditelji, odnosno roditelji za njih ili deca mogu ili ne moraju da prihvate. Mm-hmm. I onda kada ta deca, koje, odnosno roditelji koji prihvate tu, da kažem, taj model kampa, onda se poštuju pravila i onda je malo lakše realizovati taj isti kamp. Evo ti praktičan primjer. Mi vodimo na kamp našu decu zimi, leti, tako dalje. Postavili smo jasno pravilo, roditelji imaju jedan mobilni telefon na koji mogu da pozovu vaspitača, odnosno trenera, od 7 do 8 uveče i da pitaju za svoje dete. Vrlo jednostavno smo rešili, mame i tate koje bi pozvali nas i pričali s nama od 7 do 8 o svom detetu. Mi smo rekli, nema problema, ja vas neću prekidati, evo Goca zove za Lenu, ja i Goca se ispričam od 7 do 8, a ja onda na našoj grupi napišem, Goca Tržan pričala od 19 do 20 časova, svi zovite nju, pa pitajte za naše dete. I onda... I onda je to, i onda Goca drži, kako mi Lena dobra je, čao. Jel, zna da će izaći negde koliko je provela na telefonu. Čudni smo, kažem. Da. Čudni smo. Da. Roditelji, pa mi smo potpuni kreteni, mislim, pa kako ti kažem. Ja znam kad je Lena otišla... Samo nisam završio, samo još jednu stvar. Dobro. I onda Lena će reći, hoću mamu, a Goca kaže, ne, beži, bre, ja će minute produžiti. To je onda prava stvar. Ne, moja čerka je, za razliku od mnoge dece, kada je išla sa već 4,5-5 godina prvi put na rekreativnu nastavu sa vrtićem i sad svi roditelji plaču. Ona je ušla ovako, rekla, ćao mama, ušla u autobus, nije me pogledao. Ja stojim ovako pored autobusa, ma nije izašla na prozor da mi mahne, nešto kao ćao, i onda sa drugarima tamo, ja sam bila u fazonu, jel ovo moje dete. U stvari, shvatila sam da sam odgajala dete koje je samostalno već tada i da ona nema problem da se odvoji od mene. Jer u stvari, dete, ti vidiš kako ga vaspitavaju roditelji ako nema problem da se odvoji od svojih roditelja. Ono ne osjeća opasnost da ako se odvoji, šta će se desiti ako se ja od njih odvojim, da li ću vratiti svoju poziciju tu koju imam u svojoj porodici. To se deša, jako zanimljivo, baš na sportskom kampu u Grčkoj nekom. Aha. Vodili smo x puta dosta dece. Je to ono gde oni idu na one, to je ludilo. U isto vrijeme, bukvalo odzvanja glava. I sad, jako je to sad... Moram ti kažem, ja to nikad ne bi radila, ja se vama divim. I tebi. Ja se vama divim, ja bi odlepila. Ili bi nekog ubila, najvratnije sebe, razumeš? A jako je to sad, pošto tu se vidi kako prilike taj pristup vaspitanju, koliko se razlikuje, koliko Dobre. Je drugačiji spektar, bukvalo. Kad dođe to vreme, mi imamo isto tako od, ne znam, 7 do 8 priča s roditeljima. Sad, bukvalno, postoje deca koja ceo dan, bukvalno na plaži, sa vam pitaju, hoćeš čujem s mamom, dođete i sedam, on jedva čeka, sa vam pa priča tamo, pa se nešto maze preko telefona i tako dalje. A dešavalo bi se da, bukvalno, jurim dete da mu da mamu da priča i on ovako, nisam tu. Moj nemoj gusim. Javi se čoveče, morate se čujete. Da, no, onda onako automatski, da, sedam, dobro, jeste, važi, čao. Kontam da je sa takvima najlakše u principu, ali da? Pa da. Snima je pesma. Pa dobro, mi generalno stvarno vodimo organizovano često decu na turnire i to je po par dana. Mislim, nama roditelji, valjda onako kroz iskustvo, kroz 30 godina postojanja,
plesnog kluba imaju negde u biti da je to okej, okay, puštaju stvarno decu svuda sa nama i onda stvarno deca nemaju problem sa nejavljanjem. Generalno roditelji imaju i onda smo mi to rešavali na razne načine, ali ako idete, okej, okay, super, vi idete kao podrška, što je jako poželjno pružiti podršku svom detetu, gledati svoje dete, ali vi ste na suprotnim tribinama, vi niste u svačionicama, šta ćeš mi, šta se, pa nek se presvuče, pa zakasnit će, pa nek zakasni. Dobit će kritiku zato što je zakasnilo, ali će naučiti pa neće sljedeći put. I onda tako ih skloniš jedno, dva, tri puta, nekad se naljute na tebe, nekad samo da dođemo i završit ćemo, ali u principu ti tako i najčešće posle nastave i puste dete i od tog deteta, da kažemo, napravimo stvarno normalnu osobu koja nema strahove i ne plaši se ničega. Vrlo često, da, vrlo često, naročito dečaci, kao nekog uzora preuzmu svog trenera sportskog. To sam često viđala i mislim da je to potpuno negde legitimno i normalno, da jedan od uzora u životu dečaka često bude njihov trener. Se vama to dešavalo? Generalno. Da s tim ono, kao postanete ko neki teča ili neki ono zamenski tata otprilike, gde vam traže savet, gde vam se žale, gde... Jer bavljanje tim sportovima i generalno tim... Nije samo ti ga treniraš. Ti nekada vi slušate njihove probleme i njihove nedoumice i, mislim, ajde roditelje na stranu, ali nekako često imaju više hrabrosti vama da se otvore nego, nažalost, roditeljima kod kuće. To je negdje poželjno, ja mislim, da mi imamo i tu ulogu, stvarno. Bar, ne znam, ja tako smatram, ja sam od svog trenera uvek imao maksimalnu podršku za bilo šta i za svaku glupost sam se prvo obraćao njima. Tako da ne vidim zašto bi to bilo sada drugačije. Mislim, stvarno, trebalo bi negdje da se bavimo decom. Ja kažem često, znaš, kad uđu, pa kako je? A mislim, nakon 15 minuta mi već formiramo neku sliku o toj porodici, ne o tom detetu, tako po njegovom ponašanju, po svemu, kao treneri nakon godina rada sa decom. Tako da mi smo tu negde da preuzmemo tu ulogu onoga što ne bi smeli roditeljima da kažu iz straha, od kazne ili od čega god, gde nemaju dovoljno opuštenosti ili poverenja, da kažu nama, e sad, tu je na nama posao kako to da ishendlujemo, da... I roditelje uputimo u to, a opet da ne dovedemo do... Premda ima i roditeljima kojima smeta kad se baviš njihovim detetom malo više. Tako da... Da, to mislim da je, kako ja to doživljam, posljedica nekog nepoverenja roditelja prema profesorima, trenerima sporta, sportskim radnicima generalno. Postoji oklevanje da se dete u potpunosti pusti, prepusti nekom sportskom radniku koji je za to školovan, koji je prošao kroz gomilu nekih pedagoških, psiholoških nauka da bi došao do toga da se bavi detetom. I mislim da ja bi apelo na roditelje da malo više veruju sportskim profesorima, trenerima, sportskim radnicima, da puste, jer medveđu uslugu prave deci kada su tako vezani za njih, kada žele da ih konstantno vuku za rukav, da konstantno provaravaju, to se ne reflektuje dobro na dete. Znači, vrlo, vrlo često će doći u situaciju da u odnosu na neke druge koje su malo nezavisniji, bude možda i zadirkivan, da mu bude neprijatno, da se dovoljno ne osamostali. Ja sam doživljavao da dete u 7. razredu, ne znam da se istušira, znači, dolazi, ne znam, sad se osuje se, mora da se uleti, pa kolega ja, mislim, dođe u borbu. Mislim, to su stvari koje su stvarno strašne za pomenuti, ali su posljedica... Ali postoje. Posljedica toga da se stalno nešto ušuška. Ne, time što ušuškavaš svoje dete, bukvalno mu činiš medveđu uslugu, ne dozvoljavaš mu da bude sprema za život. Da pusti se razvije. Pusti ga malo, nek ide među decu, nek ide među neki, nek se snalazi. To je jako bitno da se... Ona faraza, ne volite profesor, ne volite trener. Zašto mi nekoga ne bi voleli? Ja radim posao u kome stvarno uživam i svako dete želim što bolje da naučim svemu tome i nikoga neću iskritikovati bez razloga zato što ga eto ne voli. Znači, ta matrica neko te ne voli, zato ti meni stojiš u trećoj liniji ili ne igraš u prvom timu, mislim da treba potpuno da ispari. Nisi u prvom timu iz nekih razloga. Možda si i bolji od dobrog dela, ali te trener čuva za nešto drugo. Možda si prosto stvarno nevaspitano dete kome neću da pružim šansu u tom trenutku. Nego te učim da se središ, pa ću da te pustim. To je moj posao kao trenera. I pedagoga.
ako ja pustim svakog roditelja i svako dete da izabere šta hoće, pa mislim, mi smo onda urušili sistem ceo i onda... Pa dobro, sistem smo urušili, vidiš dobro što se dešava. Igore, da li si ti imao tu vrstu nekog odnosa sa roditeljima? Skoro sam pričala s jednim drugarom gde je trener fudbalski tražio sastanak sa roditeljima. Fudbalske škole, znači nije to sad profesionalni fudbal, nego kao školica fudbala. I onda rekao ovako, roditelji, sad odmah da se dogovorimo. Ja bih vas zamolio da od ove sekunde kada krene ova školica, ja sam autoritet deci, nemojte mi prilaziti na treningu, na utakmici, bilo gde da mi nešto kažete. Ako imate nešto mi kažete, sačekajte, tražite, dođite nasamo, samo nemojte da mi urušavate autoritet. Da li je i to jedna od stvari koje uči sport, a to je da deca poštuju autoritet? Da im nije samo roditelj autoritet. Ne, tako. Pa vrlo često trener bude veći autoritet nego roditelj. I to se izbori tako što provede, verovali ili ne, mnogo više vremena sa tim detetom nego njegovi roditelji. Nažalost, živimo u kapitalizmu, vremenu kada roditelji provedu na posao zaradi neke egzistencije ceo dan, pa menjaju i 2-3 posla da bi svom detetu ili deci, što je naravno posljedica društvenog uređenja, nije posljedica nečeg hoću ili neću, jednostavno nema vremena da se bavi detetom, a neki trener judoa, plesa, bilo koje sportske grane, vidi to dete 3, 4, 5 puta nedeljno po 2 sata, pa ga odvede na vikend na takmičenje, pa s njim provede u kolima 1000 kilometara do tog takmičenja, 1000 nazad ili u kombiju i tako dalje. I na taj način dete gleda tog trenera šta on radi. Ne vidi svog tatu i mamu šta rade u kancelariji, kako se bore, nego jednostavno vidi trenera kao uzor i samim tim postane neka vrsta autoriteta, jer mu taj trener neće dozvoliti da baci žvaku u tom autobusu ili tom autu za vreme putovanja, neće mu dozvoliti gomilu stvari koje bi možda i uradili mami i tati, jer oni jednostavno nemaju vremena. Jer će onda se sagnet da pokupi za njima, a trener neće. Nadam se da ste razumeli čemu nas sve, odnosno čemu bi našu decu trebalo da nauči bavljanje sportom, kakvim god, rekreativnim, profesionalnim, da su lekcije brojne. Za mene jedna od najznačajnijih je da poštuješ autoritete, da ti autoritet nije samo roditelj, da naučiš da se nosiš sa gubitkom, da je gubitak jedan od ozbiljnih delova života i vrlo čest deo života gubit ćemo na svim mogućim poljima, nažalost gubit ćemo i neke sebi drage, najvažnije ljude kao što su roditelji, a to je možda i najteže. Prema tome, treba se naučiti nositi se sa ovaj. Hvala vam, momci.